Ko se mlekom opeče, taj i u jogurt duva. Ko se opekotina ne boji, njega obično proglase ludi. To je bio slučaj sa Brankom Krstićem iz Mladenovca. Kada smo došli kod njega, izgledao je obično kao i svako ko želi lepo da vas ugosti. Skuvao je kafu, ali je nije popio. Upozoravamo da su snimci uznemirujući. Kafu mi draga ispeci, baš kao da je draga dušo za tebe. Izvolite, Kristine. Dešava se ljudima kada kuvaju kafu da se slučajno ispeku. Evo, ja ću to namerno da uradim. Znam da i vas boli na prvi pogled, ali ovaj čovek nije imao nameru da demonstrira samopovređivanje. Ali sva sreće, ja u kući imam spas za ovakve situacije. Bol ne staje, evo, već sad utihuje. Znači, 2-3 minuta maksimum traje bol, od prilike do 5, ajde, da krenu u glave. Sve prolazi što će se i videti po Brankovoj ruci za samo 10 minuta. Da se ne zaboravi, u pitanju je bila ključala voda, dakle, 100 stepeni. Ne, pa nema ništa, evo, vidite sami da. Znači, još malo stoji, pošto smo, ovo samo sija ulje, možemo krpom da očistimo. U ovakvim situacijama opekotina bi bila minimum drugog stepena. Bolničko lečenje hitno, posledice neizbežne. A on nema ništa, ni plikove, ni crvenilo, ni zategnutost kože. Kako kaže, vrlo uspešno je to, sa samo nekoliko kapi moguće je zaboraviti na bol i na sve ono što prati jednu ovakvu povredu. Ja, pošto ne znam lekarski da kažem, stručno, ali bez problema drugi stepen opekotina, čak i treći. Pre nekoliko godina, dok sam kuvala čaj u staklenom lončetu, zalepilo se dno za ringlu i puklo je lonče i meni je sve po nogama. Dok su oni mene skinuli, ono je sve bilo crveno. Namazali su mi taj melen i posle 10-15 minuta sve je prošlo. Krstić u kući ima pravi narodni lek. Pravi utoliko više jer je dejstvo trenutno i potpuno. Bočica sadrži 4-5 biljaka. Spravljene u određenom vremenu, znači pravi se od maja do septembra otprilike. Iako to u ovoj situaciji nije slučaj, priroda je danas dosta zanemaren lek. Ja sam se u urgentnom centru za opekotine u Zvečanskoj ponudio da pomognem ljudima tu koji su opečeni, da me vežu za radijator. U slučaju da ne pomogne melem, oni su rekli ima nema šanse, ja sam im ponudio da isto pred lekarima da se pospem kafom, mi smo rekli, kaže, ti si luda, je, kaže. Nikomu ne veruje i nikome nije baš najjasnije zašto jedan običan čovek toliko želi da pomogne svima koje zadesi nevolja. Krstić ima debele razloge za to. Upalio mi se auto u vožnji, ja sam tako iskočio iz auta, ali plamen je buknuo sa leve strane i opeko mi je pola glave na desnoj strani. Sutra dan se javila neka žena koja je rekla da njena baba ima neki melem za opekotine. Ja sam rekao, mislim da nisam eksperiment, da sad svako proba na meni, ali na kraju su uspeli da me ubede i uzeo sam taj melem. Sad ja ne mogu da setim u kom roku, da od 7 do 10 dana, evo, lice i dalje ostalo isto kao i pre nesreće. 5 godina od nesreće i njegovog izlečenja. Branko je od babe dobio originalnu recepturu, a onda je informisanjem što putem interneta, što u saradnji sa prijateljem biologom, napravio dobitnu kombinaciju.
i nije se zaustavio na melemu. Kakvi su vam ovo kolači? Ne. Nisu to kolači, to je prirodan sapun sa travama, a plus i lekovit. Ja sam to napravio, znači čisto da imamo u kući prirodan sapun, da ne kupujemo hemijske po prodavnici i tako dalje, ali na kraju se ispostavio da je ovaj lekovit. Leči bubuljice, leptirastu psorijazu, liševe, sceme. Ne samo da se Branko trudi da zdravlje članova njegove porodice ne bude narušeno, on i tekako vodi računa da pomogne svakome koga sretne na putu.